Vi imate i dalje interesantne aktivnosti u okviru grupe Aranđelovčani i Aranđelovčanke. Radi se o nemilom događaju koji je potresao ne samo naš grad, već Srbiju, možemo da kažemo čitav region. 15-godišnja devojčica je preminula od posledica uzimanja narkotika. Prva protestna šetnja je prošla uspešno. Vi organizujete 24. novembra sledeću. Tako je, 24. novembra u 5 sati ispred zgrade suda, to jest na platovu kod Ustanka, organizujemo novu protestnu šetnju, želimo da se ispune svi naši zahtjevi do kraja, želimo da učestvujemo aktivno u borbi protiv narkomanije, želimo da poručujemo omladini da svi stojimo uz njih, da jednostavno da je droga zlo koje će dovesti do sigurne smrti kad tad, znači bilo koga korisnika sigurno će ga dovesti do sigurne smrti, od droge se ne leči. Želimo da oni znaju da je normalno reći ne i da treba da kažu ne kad god im neko ponudi, znači da jednostavno takvu osobu odstrani svog društva. Protestne šetnje se održavaju pod sloganom "Ne okreći glavu, reci ne". Pojavio se i ram za profilne slike na Facebooku koji takođe podržava akciju. A akciju su podržali ne samo roditelji, građani našeg grada, već i značajan broj ljudi iz susedstva. Tako je, podržala su razne udruženja, gosti na ovoj šetnji će nam biti opet udruženje Sveti Sava, udruženje Ko nam truje decu, znači doći iz Beograda, iz naše grada, iz drugih gradova okolnih. Bukvalno podržavaju svi normalni ljudi, znači širom Srbije, znači šalju poruke, podrške. Ovo je u suštini problem o kome treba govoriti na nivou države. Znači ono za što se mi zalažemo, to je promena zakona, znači vidjet ćemo, razgovarat ćemo s njima na koji način možemo da pokrenemo to na nekom većem nivou, da se zakon promeni i da se bukvalno svako dilovanje droge da se okarakteriše kao pokušaj ubistva. I još jedna važna stvar koja je takođe cilj ove protestne šetnje jeste da se dopre do svesti što većeg broja mladih ljudi. Tako je, znači do svesti što većeg broja mladih ljudi, njima treba i verovati, naravno, takođe do svesti roditelja, znači roditelji treba da shvate, znači da to jeste problem, da je to previše prisutno u društvu, da je previše dostupno mladim ljudima, da jednostavno tako je vreme da mladi ljudi su u iskušenju da uzmu to i da probaju, znači da koriste, onda vidimo kako se nažalost završi. Nama je cilj da oni shvate, znači da kažu jednostavno, znači ne, i da odstrane takve ljude, da jednostavno nemaju nikakav kontakt sa takvim ljudima.